Gradsko zelenilo počelo je sa jesenjom sadnjom u Novom Sadu. Produžetak bulevara Jovana Dučića jedna je od lokacija na kojoj su radovi u toku, a tamo je i naša Milana Kadrić. Milana, koliko će sadnica biti posađeno i na kojim sve to lokacijama? Da, evo, jedna od lokacija jeste ova koju si ti rekla i tu su počeli pripremni radovi, a detaljnije ću ja govoriti sa mojom sagovornicom. Jelena, dobroveče. Dobroveče i vama. Evo, nalazimo se ovde u produžetku bulevara Jovana Dučića, ako se ne varam. U kojoj ste ovde fazi i šta će ovde sve vas čekati narednih dana? E pa ja moram da kažem da ovi prvi jesenji danji jesu i rezervisani za početak radova na sadnji novog zelenila u gradu i to je već tako godinama unazad, tako i ove godine. Pripremni radovi podrazumevaju zemljane radove, otvaranje sadnih jama, postavljanje polipropilenskih cevi koje bi zaštitile podzemnu infrastrukturu kada budemo posadili drveće, postavljanje drenažnih cevi kako bi se bolje zalivalo ova stabla u nekoj budućnosti kad budu rasla na ovim površinama i to su radovi koji su urađeni ovih dana. Kada vegetacija bude u fazi mirovanja, to jeste negde u oktobru mesecu, pristupit ćemo i sadnji zelenila, tako da će ovaj deo bulevara Jovana Dučića imati novo zelenilo, preko 100 komada novih stabala drveća, preko 1000 komada sadnica šiblja, rekonstrukcija travnjaka, postavit će se i urbani mobilijer, 12 klupa, korpe za otpadke i ovaj deo grada će imati neku potpuno novu sliku. Pored ovog projekta, slični radovi su trenutno u toku i u novoizgrađenom delu naselja Jugovićevo, gde takođe radimo ove pripremne radove, a u oktobru ćemo saditi novo zelenilo, blizu 3000 kvadrata novog travnjaka, preko 100 komada novih stabala na ovom delu grada, šiblje, cvetne gredice, tako da jeste sad ovo vreme kada sadimo. Jelena, gde su još neki planovi tokom jeseni? Šta ćete još raditi u gradu? Evo, mogu da kažem da negde u svim delovima grada, uvek i u svakom delu godine imamo posla. Evo, upravo danas smo izašli u susret vrtiću u Almaškoj ulici i na njihovu molbu uklonili jednu lipu koja je ugrožavala bezbednost dece u ovom vrtiću. Ona je i uklonjena, neće više uticati na, to jest uticaće da deca bezbedno se igraju u ovom dvorištu. Mi ćemo izvršiti rekonstrukciju peščanika na ovom mestu i obezbediti deci još jedno mesto za igru. Odlično, hvala lepo na svim ovim informacijama i puno sreće u nastavku vašeg daljeg rada. Eto, meni ne preostaje ništa drugo nego da ukoliko vidite radnike gradskog zelenila, pomozite im, makar ispred vaših kuća gledajte da negde sada u toku jeseni izgrabuljate, odložite, složite, jel tako, to lišće, ne zaboravite da smo i mi sami odgovorni da naš grad bude što zeleniji, nemojte uništavati zelenilo niti mobilijar, već gledajte da ukoliko ste u mogućnosti doprinesete sadnjom zelenila uvek gde god da se nalazite.